Doktorka, nekako za ovo ledeno vreme jesu karakteristični padovi na ulicama, ali šta je sa ovim padovima u kući? Rekli ste da je njih bilo dosta tokom jučerašnjeg dana. I upravo ste, juče u toku dana je povećan broj padova bio i u kući. Pretpostavljamo da promene vremena utiču na cerebrovaskularnu cirkulaciju, da možda dolazi do blagih nesvestica, skoka pritiska, pada pritiska, ako se uzme i više terapije nego što je potrebno, da budu nestabilni u kući naši stariji sugrađani i zaista jeste juče bilo više takvih poziva. Važno je samo da oni koji u kući koriste pomagala, da ih koriste zaista i na ulici i kod kuće, jer to zapinjanje o tepih kad im se sloši nije zgodno, jer zaista može doći do preloma. Kada je vejavica napolju, kada je hladno vreme i kada naglo uđemo u toplu prostoriju, događa se da imamo tu neku blagu nesvesticu ili neke simptome druge, da li je to karakteristično za ovo vreme? Pa može da bude, više da vam nos curi zbog toplo-hladno, taj pad i skok pritiska ne bi trebalo da bude tako veliki, ali kod starijih sugrađana koji se teško prilagođavaju može da bude neprijatan, ili oni koji imaju nizak pritisak pa već dođe do još većeg pada, zato pazite u kući, posebno naši stariji sugrađani. Hvala vam puno, doktorka. To je bila naša doktorka Ivana Stefanović, koja nam svako jutro da po neki dragocen savet.